U ovom ogledu prikazat ćemo proces sagorevanja alkohola, koristit ćemo etanol i koristit ćemo jednu porcelansku šolju u kojoj ćemo sipati manju količinu etanola i zapaliti sa šibicom. Ono što bi trebalo da se dogodi jeste da ovaj alkohol sagoreva plavičastim plamenom. Naravno, pri sagorevanju alkohola izdvajaju se ugljen dioksid, voda i određena količina toplote. Može se vidjeti kako sagoreva. Ovim ogledom prikazat ćemo reakciju oksidacije alkohola. Koristit ćemo jedan primarni i jedan sekundarni alkohol, u ovom slučaju jedan propanol i dva propanol. Ranije na predavanjima smo pomenuli da se oksidacijom primarnog alkohola dobijaju aldehidi, a da se daljom oksidacijom aldehida dobijaju karboksilne kiseline, dok se oksidacijom sekundarnih alkohola dobijaju ketoni koji daljom oksidacijom daju smešu karboksilnih kiselina. Kao sredstva za oksidaciju u današnjem ogledu koristit ćemo kalijum permanganat i kalijum dihromat i u oba slučaja koristit ćemo razloženu sumpornu kiselinu. Za ogled nam je potrebna epruveta i pripremili smo ranije vodeno kupatilo. Znači, sve reakcije će se dešavati, odigravati u vodenom kupatilu. Znači, sipamo jedan propanol. Dodamo kalijum permanganat. I dodamo malo sumporne kiseline razblažene. Stavimo u vodeno kupatilo. U drugu epruvetu sipat ćemo dva propanol. I dodati isto. Znači, nekoliko mililitara dva propanola, kalijum permanganat i malo razblažen.